A šta je Auspuh? Ovo je nešto... Auspuh je firma radila iz Holandije, mi smo sarađujemo s njima. Neki custom nešto? Da, ovo je baš custom za Brate, pazi, ovo ovde je... Ovi hodovi, šta je ovo? Sve ovo vareno, i onda imamo na kraju kao mafer, to je karbon na kraju. Da. Mislim da ćemo ga ovih dana i upaliti, tako da ćemo vidimo kako se čuje. Ali stvarno, koji sam ja ponosan je kod ovih felni, to je ono što nam ljudi i traže u posljednje vreme baš. Dobro. Jer kao baš ih radimo dobro. Dobro. Meni je jako bilo bitno kod tih punjenih felni da nemaju nikakav zvuk. Jer recimo, video sam par radova, opet neću da kao komentarišem tuđi rad, ali recimo mi se nije svidjelo kad udarim na zvuk, ovdje je pun zvuk. Da. Nije ono kao... Nije šerpa, što mi zovemo. Da. Nije ono sad da te sramote da kažeš nekom aj pokucaj. Aj pokucaj, nego je ovo i prednje isto. Znači nema ništa ne zvoni, ništa ne vibrira. A koliko ovo oteža, brate, vozi? Ne oteža, ovo je aluminijum 1 mm i 2 mm debljina. Dobro. Sada ne odajem tajnu kako se mi to radi i ostalo, ali nije. U fazonu, gde liješ, šta radiš? Nije ništa teže, praktično možda je teže za, ne znam, nekoliko grama, ali i dosta ljudi me pitalo da li kao pri bočnom vetru, da li te zanosi, osjetiš kad duva baš jak vetar. Ali onda ja sam vozio gomilu nekih motora koji imaju normalne felne i kad udari jak vetar kao isto me povlači kao na ovom. Ne možeš da kažeš neku razliku veliku. Tako je. Ma, brate, na autoputu kad voziš bilo koji motor, sve ja ne volim da vozim po autoputu, tako da... Pa znam, nego tu se najviše, kažemo, osjećamo. Tu vidiš tačno koliko Kapiram.